Dobar dan ljudi, danas igramo Barber and Water Hero. To je kako se piše? Vatra i voda. Igram s Aleksom. Čekaj, koji sam ja? Ja sam plava. Ja sam vatra. Aleksa je voda, naravno. Znači ovo je početak. Koliko ćemo se imati, mislim? Možda 5 ili 6. Ajde, dolazimo. Ajde, dame imaju prednost, ajde se ne drži. Ajde, ja se treba pustim. Da. Evo tebi. Pusti. Ja imam da guram farmu. Čekaj mene. Ajde, pomozi mi. Evo je moj dimant. Ne znam što služi dimanti, mislim da... Pa za feedback, za ocene kao. Ajde. Evo, stigao sam. Idemo dalje. Nadam se da će vam se svidjeti Mladinovi klipovi, što će duže da traju. Ovaj će možda i ovaj će možda isto dugo trajati. Mada ne znam, neće da dugo traje ovaj. Ne znam, mislim da traje 3 minuta. 3 misli da radimo to. To što možemo neke posle. Pa posle da, posle ide druga epizoda. Ajde ti drži. Laga mi, ovo malo što laga, kao to je zbog interneta nešto. Slabo mu je internet. Sad sam bio uploadao onaj Garry's Mod, onog mod, znate onaj. Kao bijem se protiv njih. Kako se ovo? Zombi? Face zombie. Da, idemo. I ne znam zašto, ja na YouTube sam gledao ljudi jedan sa Mladenom klip, kako sam Garry's Mod, i brate, nekako imam neki efekt kad pričam. Ne tamo. Znam, ajde. Dobro, ja sam ušao isto. Idemo dalje. Smo bili. Ovo volimo. Ovo smo se preigrali kao policajci i banditi. Banditi kao i policajci. Ali to sad neće da igramo. To je saranjac. To ne... Dosta. Pretvori mi. Ajde. Otvorim. Ajde, izađi pržimo. Ajde, sad idemo dole. Ja idem sad dole. Ajde, samo da ne panim. Ej! To bi bilo tu! Ne, ajmoš malo. Ajde, dobro. Rekao si 3 misije. Ajmo 4. Ajmo po svaku po 4. Malo duže Malo traje. više. Ajde da traje jedno 5 minuta. 5 to je. Ne 5 minuta. Pa da više da traje, zato što... Ej, jebi se, Aleksa. Ništa to ne znači, ajde iz početka. Izvinite ljudi, crkva je Aleksa, da ga jebeš ljubav. Ti ga jebeš ljubav. Pa jebi se ti ljubav. Mislim kad ja padam. Ne možeš ti. Ja idem ovamo. Ja idem ovamo. Patičke! Ja nisam sve baš pokupio. Ja sam pokupio oko 5. Idemo još jedan. Ja vam. Mnogo dobro igrica, stavi u link u descriptionu link od igrice. Otvorim ju. O, daću. Naravno. Jebi se, Aleksa. Moram iz početka ljudi, izvinjavam se. Ja ću sada pravim što duže klipove, znači klipove koji su stvarno mnogo dugački. I to mi se da kažem... Ajde, silazi dole. Sad mlađo, pazi. Čekaj. Pomeri kocku. Kako? Lepo, pomeri je. Ne mogu. Možeš ti sve. Pomeri se. Dobro, pusti se. Ne idi ti. Ne, beži. Sad ti javci. Idemo. Otvaramo. Idemo sa kockom, ajde, pomogli mi mlađem. A ne! Bravo. Nisam znao. Ovo sam zaboravio. Evo da ćemo na brzaka da radimo.
Izvinjam se ljudi, ali šta se radi, ne radi. Svaki beš osigurno možda malo veći klip, duži si. Uvijek kažemo veći. To se dešava kolici. Ne pravite se ljudi. Ajde bre, pomeri tu glupu kocku. Ja sam teži od kocke. Hadi ti uvijek. Ja sam. Čekaj. Ne, beži. Drži ovu kocku. Odnesi je tamo da je plavo. Kako ja? Ti moraš. Da, sad ću ti iskući. Vidite ga. Ajde sad. Ajde guramo sad. Ajde. To. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!